Ćao, dragi ljudi, dobrodošli u novi vlog. Kao što možete vidjeti, mi pobego smo. Htjeli smo još ranije da dođemo ovde. Evo, donosim krede. Htjeli smo još ranije da dođemo ovde kod moje mame na Frušku goru. Međutim, razboleli smo se, dobili smo neki virus, pa nismo znali da li je korona ili nije, pa smo čekali na rezultate testa, pa nije, hvala Bogu. Tako da sve se to odužilo dok smo prošli onda izolaciju i sve to. Evo nas, konačno ovde. Ovde smo jedno, dva dana već i ništa, ovaj vlog će biti samo šta ovde mi to radimo za vreme izolacije. Mnogo mi je već lakše zato što imamo dvorište, imamo kucu, macu, prirodu, baštu, uživamo i, kao što sam rekla, ovo je spas u odnosu na stan. Mnogo, mnogo je lakše i bolje i lepše. Tako da uživajte u videu. E, inače, da, htjela sam da vam kažem, nokte sam uradila sama, jednom tehnikom, bez lampe, bez čekanja, lakova, gelova. Nego je sa nekom kao puder, nije puder, deep powder se kaže na engleskom, ali na našem je kao neki prah. Neki prah i snimila sam vam to i možda ubacim čak i u ovaj video. Ne mogu da gledam od sunca. U ovom videu možda na kraju priložim kako se to radi. Tako da ostavit ću vam i link ispod gde se poručuje da znate da možete da uradite noktiće same kod kuće, da izgledaju bukvalno kao iz salona. Imamo krede. I onda samo... Srećna si, što? Zato što smo kod ove Biljane, ja sam srećna, isto. Stavimo kamen na dno. Evo. A sad da si zamenula jedne. To je moja mama. Ova je moja. Špicasta, a tvoja ova kruglasta. Ovo je moja. Sipaj zemlje onda. Sipaš u saksiju. Smo se dogovorile. Ajde. Tako. Bravo, puni, još. To ne vredi. Šta ne vredi, odlično. Nemoj ti meni ne vredi. Brzo ti nešto odustaješ. To je moja. Ajde, nije. Sad je to njena. Sad je ovo tvoja. Bolje radi, jel? Pa mislila sam ja. I lira sad je isto. Tako, odlično. Ajde. U taksiju. A ne pored. Još. Tako. Bravo. Ti ako ne bi videla ti, jel? Ne bi uspela da je gonila. Kaže, Sad je to. Pa to je cveće. Kaže, krenula je, samo da vidim. Kuda je ona to? Aha, evo, vidi se, vidiš. Gle, vidiš ovo malo što je, to je krenula je. Tu će da raste. Sad se mi uspe. Ćao, Lira. Zajedno li. Lira, šta ti je bilo? Što cviliš? Hoće da se igra. Jedva je čekala da ustanem. Još, da upletemo. I lira, naravno. Danas su cveti i pravimo venčiće od cveća. Za glavicu. Ovo je baš lepo. Ja, kakva si, kao cvetić neki. Predivno. Gde je tvoj? Prelepo si. E, da vidite čime se mi bavimo. Imam burdu ispred sebe, pošto sam ja u svom brzom pakovanju spakovala samo 4 donja dela Angelini da obuče i to bukvalno palimo u mašinu svaki drugi dan, pošto znate kako se prljaju deca, pogotovo ovde u bašti i tako to. Našli smo sada u burzi neki model pantalonica, moja mama zna da šije, tako da će to biti spas u ovom trenutku, pošto je Vajkiki i se ostalo u gradu zatvoreno.
Evo, vredne ženske sašile su tri para pantalonica i ovaj komplet kojim sam oduševljena. Ovo je dvostrani, znači može da se nosi sa, kao da bude crven i da bude ovako na prugice. Mnogo je sladak, ne znam da li se vide ova sidra. Dugmići na sidra prelepi su. I s druge strane su ovako kao metalni. I donji deo je kao bermudice, onako. Mnogo je slatko. Onda je ustala i ja sam joj rekla Hristos vaskrse i kaže me, ti kažeš vajstino vaskrse, neću, neću kažem i ode. I onda čujem na hodniku ti govoriš Hristos vaskrse i tada kaže vajstino vaskrse. Da. Jedno mi je dovoljno, kao sunđer joj sam. Spojiš deki uši, tako, tu ga malo stisneš, aj tako, malo ga stisni. Onda uzmi ovo ovako, to uzmeš ovako, uzmi to i pribaci mu tu gore, bravo. Ajde, malo će ti pomoći. Ajde, daj to jaje, da mu stavimo ručice prvo, stavimo ručice ovako okolo. Tako, bravo Angelina. Naučila sam da pojem. Sjajno. Svi su čekirani. Bravo. Bravo. Blago se tebi ti zavoriš. I Lira. I Lira gleda šta je. Lira, Lira. Lira ti gleda šta je. Wow, vidi, dobro, još nisam barbeku sa pričom. Daj mi. Lira. Wow, barbika doktorka. Ne, veterinarka. Ima kucu. Ima dve kuće. Dragi ljudi, nadam se da ste divno proveli Uskrs. Nama je zaista bilo prelepo, iako je karantin, naravno neki su nam mnogo nedostajali, ali iskoristili smo najbolje moguće. Baš mi je drago što smo imali priliku da ga provedemo ovde u prirodi. A danas želim da podelim sa vama nešto što je za mene relativno novo. Skoro sam krenula da pratim neku ženu na YouTube-u koja izvodi jogu i neke vežbe stezanja za opuštanje. Ja sam na nekom nivou za početnike, ali mnogo mi prijaju, tako da želim to da podelim sa vama.